U svim osnovnim školama naše opštine juče je redovno počelo drugo polugodište. I u osnovnoj školi Branko Radičević u Šidu i njenim područnim odeljenjima u Gibarcu, Bačincima i Kukujevcima takođe. Počelo je juče drugo polugodište, da li su sva deca stigla u svoje školske klupe, da li je takva situacija, odnosno kakva je situacija ovde u školi matičnoj i kako je u područnim odeljenjima. Škola je počela redovno, idemo po prvom modelu, po preporuci tima za škole. I počeli smo i u matičnoj školi i u područnim odeljenjima Gibarac, Bačinci, Kukujevci, idemo redovno po prvom modelu, ima nešto dece bolesne u izolacijama, ima dva nastavnika koja su nam COVID pozitivna i uglavnom mi svaki dan šaljamo izveštaje kabinetu predsednika o stanju učenika o bolesti, jel, o COVID. Što se tiče za sledeću nedelju ćemo saznati o tima za škole koji nam šalje najkasnije tamo četvrtak do 1-2-3 sata i onda znamo za narednu nedelju kako ćemo ići. Ali ja se nadam da ćemo ići po prvom modelu. Pošto vašu školu pohađaju deca migranti, da li su i oni krenuli juče na vreme i koliko ih ima i da li su i oni zdravi? Nama su krenuli i migranti, njih za sad ima 6. I oni su svi tu u školi, normalno, redovno su, sa ostalom decom su na časovima. To prati naš pedagog koji je zadužen za migrante. Za učenike u centralnom delu Srbije još uvek je zimski raspust.